Dobar dan, dragi prijatelji, evo nas u Beogradu na vodi. Krećemo od Sava Male, da vidimo šta se dešava novo kako bih rekao, najživahnijem delu grada što se tiče izgradnje. Malopre kad sam prolazio, sam prebrojao nekih 8, ako ne i 9 zgrada da se grade. Evo sad ću da pokušam opet da se prebrojim. 1, 2, 3 ovde. Ova koja takođe još nije završena, 4, 5. Aha, vidim da se ovde sad skoro pa završila ova jedna ulica koja može da poveže tamo sa onim bulevarom, beše Woodrowa Wilsona ili tako nešto. Ovde su ove dve zgrade koje su bile prve završene i još dve koje su, da kažem, u toj turi bile završene, ali evo sad tamo iza ispred, malo levo, ima još jedna koja se gradi i iza ove koja je izgrađena još jedna. I sa onim da sam beše na negde mi do još jednu. Sad vidim ovde je obavezan smer kretanja ovamo. Napred se buše još neke rupe na onaj, kažem, na onom platou gde su bile šine nekada. A eno tamo završava se ova zgrada Skyline Tower. Ostalo je još jedno dva, tri sprata da se zastakle i ovaj jedan niz prozora ovamo koji se vidi. Tamo još četiri krana stoje koji takođe nešto rade. Krcunove ili Savske ulice. Denizića Krcuna ili Savska, zavisi kako ko voli da je zove. Pomenu se uslovno zeleno. Sad se već krećemo ka Mostarskoj petlji, izlazak na Gazelu, a vidim da počinje sitna kišica da pada. Kakvo je generalno stanje na Gazeli, gde ume da bude, kao što je svima već poznato, jako gadno. Srećom izgleda da sad nije tako strašno. I evo prolazimo pored parkinga galerije Waterfront. Da li sam se prerano ponadao da nije loše stanje na Gazeli? Moguće. Ali dobro, ima da se prolazi. Dobro, dragi prijatelji, toliko za sad. Veliki pozdrav, pa se čujemo uskoro ponovno.